Još jedan dan, još jedan vlog u okviru specijala podcasta Luka i Kuzma. Specijala koji će trajati tokom jula, možda koji dan više. Vidim da vam se dopada, vidim da komentarišete, da ste zadovoljni, da se gleda mnogo više nego što smo očekivali za jedan ovakav format, ali drago nam je da smo tu i da pričamo svakodnevno. Pripremamo se za svetsko prvenstvo kada bi trebalo podcaste da radimo svakodnevno i tada pretpostavljam da će da bude potpuno ludilo. Čekamo da vidimo koji će biti sastav Srbije i kako što je stvari, vjerojatno ćemo čekati još neko vreme, ali ima o čemu da se priča, iako se nije Bog zna šta desilo, ali mislim da će mi 15 minuta biti malo. To je neki to je neko vreme u koje treba da stavimo, bar ja, svaki vlog, zato što sve preko toga se šalje mnogo težim putem. Ovo onaj vid transfer podržava, pa evo da podelim sa vama svoje mišljenje o nekoliko tema. Prva tema je naravno odlazak s Lukasa u Panathinaikos. Tu bih se nadovezao na slučaj Teodosić. I zatim malo o Vembanjami, pomenut ćemo naravno reprezentacije Srbije, momke do 20 godina i devojke do 18 godina, samo ćemo pomenuti, ali igraju i zaslužuju barem da se koja reč kaže o njima. Dakle, što se tiče Lukasa, sve nas je napravio mentolima, mene prvog. Zvezda, Partizan, Fenerbahče, Koditudisa, a možda Efes, ne, ostaje u Olimpijakosu, ipak će, možda Barcelona je zainteresovana, i on, Burazer, potpiše za Panathinaikos. To je u stvari dokaz da treba da se vratimo korenima. Kad kažem korenima, mislim da zaista u našem podcastu ne komentarišemo ništa pre nego što se desi, nikakve najave. Mene ste par puta pitali, vi Kuzmu, naravno, šta mislite o tom igraču i kako bi se navikao u klubu, što je potpuno drugačija priča. A ovo da ja priželjkujem da Lukas dođe u jedan tim u Beogradu, jedan od tima u Beogradu, i onda Burazer drži zeleni dres, ja ne znam, ja sam mislio da je on normalan, ali da sebi to uradi, zaista mi nije jasno, zato što znate kakve su tek tenzije na relaciji Olimpijakos-Panathinaikos, šta se sve tu dešava, gube se prijateljstva, gube se mnoge konekcije, kažem, nije mi jasno moguće, pretpostavljam da taj razlaz sa Olimpijakosom nije bio dobar, da je to možda neka vrsta osvete, ne verujem da je Panathinaikosu preostalo toliko novca da pored svih pojačanja i atamana, sada Lukasu daju znatno više para nego neki drugi, možda se čoveku ostajalo u Atini, ali znamo da u Pirej više neće moći da ide bez nekih 12 telohranitelja. I kažem, delovo mi kao neko ko neće to napraviti, ali Spanulis je napravio nešto slično, postao neprijatelj broj 1 kod nekih, heroj kod drugih, ali za njegovu karijeru ispostavilo se da taj prelazak u Olimpijakos je bio dobar. Da li Lukas želi nešto slično, vidjet ćemo, pokazat će vreme, ali nije to ni približno kao recimo Panter igra u Zvezdi, pa u Partizanu ili Lesor. Prvo, to su stranci, drugo, bila je pauza, dakle nije bio direktan prelazak, ali ovo da jedan domaći igrač pređe iz iz jednog u drugog ljutog rivala, to moram priznati da nisam očekivao. Videli smo kako se Janakopoulos zagonetno smeška, to će zaista biti tim koji već sada jeste favorit za top 4, ja nešto nisam siguran da ima mnogo takvih primera, da jedan tim kuburi, da eksplodira, pare, dovodi sve i odjednom sve to se vrati kao na dane stare slave, staze stare slave, kako god. Tako da nisam optimista, ali bit će zanimljivo gledati Panathinaiko sledeće sezone, to je slično, sigurno. Kada govorimo o tome kako možda ne treba uopšte komentarisati bilo šta pre nego što se desi, kako je ovo sve sa Lukasom bilo veliko iznenađenje, ne ono o čemu su mnogi pisali, a neki od nas i pričali, izvinjavam se zbog toga što sam trošio vaše vreme pričajući o Lukasu i više sam želeo da se tu nešto desi, a videli ste kako se u stvari sve to završilo, ali to kod Teodosića je malo drugačija priča, u smislu da da je Teodosić ipak naš igrač. Ja ne znam da li možete da se setite, Osa ovde neka me zajebava. Ne znam da li možete da se setite još nekog primjera igrača iz Srbije, tako kvalitetnog, a da nije igrao za večite rivale i da je tako mlad otišao. Svi će da kažu, pa Jokić.
Međutim, znamo kako iz Megije to uglavnom funkcioniše u periodu kada je Teodosić bio u FNP-u, to je funkcionisalo malo drugačije. E sada, kažem, ja sam zaista želao da ga vidim ovde, u Zvezdi, naravno, ne, nije moguće, naravno, da dođe u Partizan, ali zanima me, ne znam da li možemo da tražimo neko objašnjenje u slučaju ako je već javno izgovoreno da sa Teodosićem postoji dogovor. Znači, nije to sad naše nešto što mi tražimo, nešto što je privatno između kluba i igrača ili privatno između predsednika igrača, ali ako neko kaže imamo dogovor sa Teodosićem, da li imamo pravo da pitamo kakav dogovor, možda nemamo, ali ako se to javno kaže, da li možemo barem da znamo da li se taj dogovor izjalovio. Zato što bih zaista volao da Teodosić ovde završi karijeru, ne znam koliko je to pametno za njega, koliko bi bilo dobro za Zvezdu, ali očigledno da to nije baš sve išlo kako treba. Svi znamo koji su potencijalni faktori, eto u slučaju s Lukasa se desilo nešto vjerojatno 16. tako da ne bih više da se bavim nekim spekulacijama, ali u svakom slučaju mislim da je Teodosić sve dalje i dalje od crveno-belog dresa, možda se sve to promeni i u ovog trenutka dok ja snimam ili dok vi gledate, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju, kada sklopimo te priče između Teodosića i Lukasa, možda zaista ne bi trebalo više da trošim i svoje i vaše vreme da se bavim nagađanjima, prognozama. Kažem, jedno su želje, ja bih volao Veseli Lučić da se vrate sutra u Partizan, da li će se desiti, daj Bože, onda možemo da komentarišemo. Za sada, eto, možemo da komentarišemo kako će se Lukas uklopiti u Panathinaikos, mada mi je zanimljiva ta ideja da imate jednu Vildosu koji je onako bekać koga ne možete da ukrutite, imate sa druge strane nekoga ko kada uđe u igru uglavnom zna šta radi, igra rezonski i kontroliše situaciju na oba dela terena, pre svega naravno u napadu. Ne sjećam se da je Lukas odigrao mnogo nepozicionih napada kada je njegove ekipi to bilo potrebno. Ali dobro, kažem, to je sada već grčka saga i ne bih se vraćao na Lukasa više dok ga eventualno ne budem komentarisao naredne godine, odnosno naredne sezone u Euroligi. Letnja liga. Moram priznati da se jako radujem mečevima koji su večeras ranije po njihovom vremenu, a u ovom večernjem terminu po našem. Ima tu zaista zanimljivih duela i zanimljivih igrača i dosta momaka koje dobro poznajemo, pa čak i sa ovih prostora. Ali da ne najavljamo sada te meče, bilo bi mnogo. Kažem, imam još uvijek taj NBA League Pass i ja da čekam da ga iskoristim uskoro. Šele, vrati se nazad. Vrati se nazad. Šta radiš, Bika? Mačka moja blizu samoubistva. Viktor Wembanyama, dakle, duel njega i Brandona Millera, duel prvog i drugog pika, Wembanyama se potpuno ukočio, šutirao 2 od 13, nekako je to u skladu, odnosno nastavak onog njegovog predstavljanja kada je sam šutirao i ništa nije mogao da pogodi. Vi se sećate da sam ja rekao da sam prilično oprezan prema svemu što se dešava oko Wembanyame, i vi znate da ja uvek volim da udaram kontru, ali u ovom slučaju zaista tako izgleda, ali nije tako. Dakle, kada su svi goli Wembanyama, najveći ikada, bolje od Lebrona u tom periodu, najveći prospekt, najbolje predispozicije, bit će to čudo, ja sam rekao polako da čovjek bude zdrav. E onda je on imao neke izjave, onda se desilo to sa tim predstavljanjem novinarima koje je delovalo katastrofalno, kao i ovaj meč juče. Međutim, ja moram reći, nije da opet furam kontrol, vidim da je sada on da ga svi razlače posle jedne zvanične utakmice. Iako on tu imao pet blokada, neku asistenciju, nije to bilo toliko loše, ali šut 2 od 13 za čoveka koji je visoko onoliko, ovaj, delo je zaista bizarno. Ali ja mislim da će taj dečko zaista biti veliki, zato što sam vidio kako se kreće, iako je sam rekao da ne zna, da nije znao gde se nalazi, ali da on ima ozbiljnog smisla za košarku i sa onim predispozicijama. Prvi put sam ga sad gledao od početka do kraja jedne utakmice, nisam to imao priliku baš tako kad igrao za Francusku ili za Metropolitan, prenosio sam Asel prošle godine, ali on je tu nešto igrao baš malo u Euroligi, počinje u petorci, ali nije igrao zaista mnogo, bio je mlađi. Doduše u onih U19 sam ga isto i gledao i prenosio, ali nisam baš mogao ovako da obratim pažnju. I onda samo oni koji ne znaju košarku i pročitaju 2 od 13 i kažu, evo vidi, vidi ga kakav je. Ja mislim da će on zaista biti odličan. Mislim da je u najboljoj mogućoj poziciji da radi sa Gregom Popovićem, koji
nema mnogo još vremena u svojoj trenerskoj karijeri, u smislu da energijom može da pomogne igračima, a ovo je zaista, verujem, i jedan njegov onako poseban moment i jedan njegov izazov. Mislim da su ga već spustili na zemlju, da se sam spustio na zemlju, kada je San Antonio dobio pravo da bira prvog pika, znalo se da će Wembanyama ići u Spars i on je tada dao izjave: hoću da osvojim NBA prsten što pre, spreman sam, čekaj, polako. Ajde prvo da digneš 70 kila iz benča i da daš dve trojke pred novinarima, pa će onda to da ide redom. Tako da mislim da se on sam spustio na zemlju, a spustit će ga Greg sigurno. I prilično sam zainteresovan za sezonu San Antonio Sparsa, koji od kada je otišao Kavaj zaista nisu gledljivi. Iako je tu bilo zanimljivih igrača, zanimljivih serija, ali ništa zaista ni približno onome na što smo navikli od ovog tima iz Teksasa. Tako da sam, pored svega, pored tih 2 od 13, pored toga što vam rekao da je bio loš u jednom takvom meču sa takvim protivnicima, zaista ono je skromna ekipa Šarlota, čak i za letnju ligu. Tu je ovaj Kai Jones, ima tu igrača, Kai Jones koji zakucao preko njega, sve super. Ali kažem, ovde bi trebalo da dominira, a ne dominira. Kako će to izgledati kada stvarno izađe na NBA terene protiv pravih NBA timova? Verujem da će ići sporo, ali mislim da će ići dobro, u dobrom pravcu, zato što jednostavno njemu treba vreme da se oslobodi i da pokaže kakav je potencijal. Tako da, evo, danas, šta je danas, 8. jul, tvrdim da će Viktor Wembanjama, ako ostane zdrav, biti ono što svi govore danas da neće biti, a to je ozbiljna snaga u jednom trenutku u NBA ligi, figurativno ozbiljna snaga, ali bukvalno zaista mu je potrebna snaga, zato što ono zaista deluje kao da je na postu od 2019. I da pomenemo naravno devojke koje igraju protiv Slovenije, reprezentacija do 18 godina, upravo na ovaj klip snimano poluvremenu, gube 9 razlike od Slovenije, nadam se da mogu da se vrate, mada ima tu dosta problema, mislim da je Slovenija mogla čak i sa većim razlikom na pauzu, sa dvocifrenom razlikom. I još samo da pomenem momke koji su na evropskom prvenstvu 20 godina, ali to je već nešto što ne treba da pričamo unapred, igli su protiv Estonije, sam početak, ne treba suditi kako god da se odigralo, tako da ću malo više da obratim pažnju i na to prvenstvo i na naš tim, pa ću onda moći više da komentarišem, ali kažem, mislim da je nezahvalno sada u ovoj fazi turnira, odnosno prvenstva koje je tek počelo. I to je to što se tiče, dakle, ovog vloga. Pišite nam šta biste vi voleli da čujete, pišite nam šta radite, nekako mi je čudno da sa nekima od vas, čije nemam brojeve telefona i koji nemaju moje brojeve telefona, da ne komuniciramo svakodnevno, bilo je to preko tog četa, na razne načine. Tako da možda čak i neku društvenu mrežu otvorim, mada ve realno neću, ali onaj Viber community smo zamislili da vidimo kako ćemo, šta ćemo, pa tako eto, to je bar neka opcija da svi zajedno komentarišemo i da pričamo o svemu što se dešava. Nadam se da će narednih dana biti nekih konkretnijih dešavanja, da nećemo morati ovako da izločimo iz naftalina neke stvari, ali ovo sa Slukasom je zaista bilo iznenađenje. Sad te odosiće me sve na mrtvoj tački ili tačci, ali čak i to veste, zato što je to već nekako bila gotova stvar. A kažem, ovo kao i svakog leta, i ovog leta treba da pratimo i naše mlađe selekcije, kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji. I to je to što se tiče mene i ovih 15 minuta, da vas pozovem naravno da nas zapratite na YouTube-u, da da vidite Luke Kuzma RS, ne samo kakvih artikala i kakve robe ima i šta je sve Velja i šta su sve drugari iz joga uradili, već tamo možete čitati blogove, ne samo naše, već i vaše. Ako imate zanimljive tekstove, šaljite ih. Na Instagramu verujem da je zanimljivo, tako da i tamo možete da nas pratite i već gde sve možete da nas pratite. Hvala svima koji Patreon odrađuju i dalje, Patreonci su se nama od početka, tako da veliko hvala i njima. I to je to, da prestanem da zahvaljujem i da prestanem da pričam. Mislim da je vreme. Uživajte, vidimo se uskoro. Još jedan pozdrav, ja više ne znam koji je, sedmi. Verovatno.
Ne, pričam nešto ja sa sobom. I danas se desio jedan nevjerovatan događaj. Naime, Kostas Lukas je potpisao za Panathinaikos. Da, da, nevjerovatno, malo je onih koji su stavili pare na to. Ono što je veći problem jeste motivi za tako nešto. Kad imaš 33 godine i napraviš ugovor na 3 godine za 10 miliona, to zvuči zaista fantastično. Mislim da Janakopoulosa ne zanima nešto preterano, da li on to može da isporuči, koliko se čekala osveta za Spanulisa i odlazak iz Panathinaikosa u Olympiakos. Evo ga sad, moment za revanš. Spanulis, Janakopoulos je sigurno srećan, napravio je posao veka. Vidjet ćemo, divno je kad se napravi jedan takav krug iz kojeg teško možete da ispadnete. Ja volim Slukasa i mislim da je pružao fantastične partije. Da li može da nastavi u tom ritmu i da li može da učini dovoljno da Panathinaikos ponovo bude ono što je nekad bio, to je već pod znakom pitanja, zavisi od mnogo faktora. Napravili su poimence dobru ekipu, ali ne znam kako izgleda to kada su svi na terenu. U svakom slučaju, verovatno moment koji je uzdrmao Euroligu i u Grčku, javili su se pojedine navijačke grupe i zaista mislim da će Slukas morati da promeni mesto prebivališta i da se pojavi na nekom drugom mestu. Tamo je zaista ozbiljna podela u gradu, nije to baš kao u Beogradu, iako postoje neka mesta gde je većinski ovaj ili onaj broj navijača, ali u Grčkoj to zaista tako izgleda. Nego, neko mi je napisao, kaže, niste obratili pažnju na početak U20, pa ja sad zato nosim naočare da mogu da pročitam šta sam izvukao. Momci su pobedili Estoniju i to je već dovoljno dobro da se startuje. Sad dolazi veliki ispit i španska ekipa je pred našim igračima. Nisam imao prilike baš da se nešto pozabavim španskom reprezentacijom, možda ću to uraditi sutra u susret tom susretu. Ali ono što me je zanimalo, pošto sam nekada od 2015. do 2017. znao svakog igrača, svakog uzrasta, svakog godišta, svakog gde ko igra, šta ko radi, tako sam to naravno malo pogubio i onda sam uzeo jedan papirčić i zapisao neke stvari. Pa da vas upoznam ko nas uopšte predstavlja na tom prvenstvu. Ima jedna simpatična priča za taj Retimno. Retimno je vrlo često, u stvari Krit je vrlo često domaćin evropskih prvenstava. I kada sam bio u selekciji reprezentacije, naravno uvijek sam imao neke primedbe, ne zato što mi je dosadno pa nemam šta da radim, nego zato što su te primedbe imale svoj smisao. Jedna od tih primedbi je da je jedna od sala u kojima se igra, pa verujem i dan danas, kraćih dimenzija. Što znači da ne mogu da stanu koševi koji su po fibinim pravilima. I te konstrukcije su bile, i verovatno i dan danas, su kraće od običnih. I kako sam ja otišao na taj sastanak svih tih tim menadžera i rekao da mi se to ne dopada i napisao to na papiru, onda smo se našli na nekoj zajedničkoj večeri dva dana kasnije i jedna od glavnih žena zaduženih za to takmičenje je rekla da ima mnogo smisla to što sam napisao, ali Pazar, kaže, ima negde lepše nego ovako u jednom gradu, ovoliko smešte, ovoliko hotela, ovoliko lepih stvari. I onda shvatiš da tu nekako sve to što sam ja napisao pada u drugi plan, da bi ironija bila veća. Ja sam to napisao, onda smo izašli na utakmicu i onda je Boriša Simanić pri zakucavanju, baš zbog toga što je kraća konstrukcija, udario u istu tu konstrukciju i iskrenuo zglob i nije mogao da igra protiv Francuske i već smo pričali o tome da smo bili umesto među pet, da smo bili umeđu četiri, da smo bili pet i jedan od razloga je i povreda Boriša Simanića, tako da ima dva naručenja, ili nemoj se žalite ni na šta jer će da vam se obije o glavu, ili nemojte se žaliti jer se ništa neće desiti, važno je da je tamo lepo i da tamo ima puno lepih hotela i da je zabava i verujem da tom Fibinom osoblju tako lepo zvuči da odu desetak dana na Krit. Šta fali? Ne fali ništa. Dakle, ti momci koji se nalaze tamo, jedin sam pod nekom spisku, kako su oni danas nastupali, ne znam brojeve, pa nego sam samo hvatao onako zabeleške, malo mi je poznatih igrača, osim nekoga za koga mogu da pretpostavim da će biti vođa, pa jeste bio vođa po broju poena na današnjoj utakmici, Nikola Šaranović, momak koji igra u FMP-u i ono što je najvažnije, tu je nekako sekalio, tako da je imao dovoljno prilike da igra u jednom jačem takmičenju, jačem nego mnogi drugi i nekako predvodi ovu ekipu, pa vidjet ćemo
koliko će to biti dovoljno. Idemo u nekom daljem onako gledanju igrača. Mihajlo Petrović igrao je za Dunav 5 utakmica i za Borac iz Čačka 7 utakmica, u Dunavu 32 minuta, u KLS-u u Čačku 10, ali to je neko dovoljno dobro iskustvo. Dakle, provodio je vreme na parketu, što je za te godine od najvećeg značaja. U Holandiji se nalazi Filip Branković, ja sad ne mogu da kažem koji je to nivo takmičenja, ali 21,4 minuta na parketu uz prilično dobar učinak, ja mislim da imamo preko 11 poena postignutih, tako da Filip Branković, koji igra u nekom holandskom klubu, ipak provodi dovoljno vremena na parketu. Stefan Dabović, koji piše da je igrao za Radnički 1950, piše da je u Dinamiku, ne znam šta je istina, ali vidim da po toj statistici koji je izašao na Eurobasketu, on igra 20-ak minuta prosečno i to su neki. Ja namerno pričam minute, pošto ovo ostalo i nije toliko merodavno, ne znamo, ne možemo kad ne gledamo utakmicu, pa čak i njihovi poeni danas ne mogu da budu nešto merodavno s obzirom da nismo gledali, ali ono što mogu da primetim jeste da smo dobri u slobodnim bacanjima i nismo uopšte dobri bili u trojkama. Možda je to loš dan, ali u svakom slučaju ne treba bazirati igru na tome ako već ne ide. Vidjet ćemo u narednim utakmicama. Čedomir Matić je igrao za Slobodu, 13 minuta prosečno. Luka Paunov za Gran Canariju 2. To može da bude interesantna liga i on ima 19 minuta na parketu, što je prilično dobro. Tako da se nadam da će ti momci koji imaju veliku minutažu nešto više i pokazati. Stefan Stefanović iz Dinamika 16,6 minuta, Nikola Petojević iz Dinamika 11,2 minuta. Oni Paunov su imali jako loš procenat šuta za 3, ali kažem, to je možda samo dan, ne treba odustajati od toga. Estonija je ubedljivo savladana i ne treba ni po tome neko praviti neko merilo, već jednostavno i utakmica kao utakmica, idemo da vidimo šta će biti dalje. Marko Vukićić za OKH Beograd 16 minuta. Bogdan Zimonjić, sin Bate Zimonjića, momak koji nastupa na Tennessee Techu. Malo minuta tamo, 7,1 minut, ali znajući Batu i znajući njegov pristup radu i svemu, mislim da je on dobro pojačanje i danas je postigao dvocifrenje, mislim da je bio. Tako da, iako nema mnogo minuta, ima sigurno jednu veliku želju i jedan motiv da dokaže nešto, s obzirom da dolazi ipak onako za nas daleke Amerike, pa ne znamo šta možemo da očekujemo, ali verujem da je taj tim sa dobrim programom i sa dobrim treningom, pa je to već samo po sebi dovoljno dobro. Ne znam da li sam nekog izostavio, pošto idem gore-dole, ali još jednom da ponovim sastav. Matija Belić, Santa Barbara, Matija Belić na Univerzitetu Santa Barbara, 7 minuta prosečno, takođe momak koji dolazi iz Amerike. Dakle, Matija Belić, Stefan Dabović, Mihajlo Petrović, Nikola Šaranović, Bogdan Zimonjić, Filip Branković, Danilo Labović, Čedomir Matić, Luka Paunov, Nikola Petović, Stefan Stefanović i Marko Vukičević. Nije sad to nešto što mi nam je mnogo poznato, a opet apsolutnu podršku treba dati Nenadu Čanku, koji je po prvi put u ulozi samostalnog prvog trenera na ovakvim prvenstvima i on je boravio u tom retimnu nekoliko puta, siguran sam. Treba dati podršku, očekuje nas duel sa Španijom. Ono što je loše u sistemu takmičenja jeste da kada ste prvi u grupi, a mi ako pobedimo Špance to možemo da budemo, ali bojim se da nalećemo na selekciju koja je mnogo organizovanija i uigranija od naše. Ono što je dobra stvar, što je loša stvar kad ste prvi, što nalećete tamo na nekog osmog ko može da vas stvarno poremeti, a ovako kada niste neki favorit, kada pripadate grupi koja je ekipa koja treba da prođe u drugi krug, dobro je što sve četiri ekipe prolaze, ako tako mogu da kažem, i znamo da u drugom krugu svakako sve može se desiti. Ukrštamo sa vrlo jakom grupom, što se tiče imena država, ne znam kakvi su ti sastavi, ali eto, pratit ćemo pa ćemo vidjeti šta se dešava i naravno želimo da ti momci ostvare što bolji plasman i opet se postavlja ono ultimativno najvažnije pitanje, koliko imamo tu igrača koji su potencijali za A selekciju. Stvarno mi je bilo veliko zadovoljstvo da te 2015. ispratim 95. godište. Neverovatan broj igrača koji dan danas igraju u ozbiljnim klubovima. Sećam se da su na bekovskoj liniji bili Rebić i Jaramaz. Sećam se da na mestu playmakera na dvojici su bili Gudurić, na 2 i 3 Gudurić, Zagorac,
Gudurić, Zagorac, fali mi još neko. Na pozicijama 4 i 5, Davidovac, Apić, neko mi nedostaje tu. Neka ne zameri neko ako sam nekog izostavio, ali u svakom, i nedostajali su Jokić i Ristić iz istog godišta. Tako da je to bilo jedno izuzetno godište, tako nekih ima, nekih nema, prosto ne može nikada da se gleda u to šta nas čeka već sutra, ali ajde da verujemo da je ovo 2003. godište dovoljno snažno da napravi jedan dobar rezultat, ne da budu prvi, ne da budu da se vraćaju pod obavezno sa medaljom, već da naprave nešto što, s obzirom da nam je ta U20 selekcija bila u ozbiljnim problemima kada je otišla u B diviziju, i mislim da je Vlada Jovanović, trener Crvene zvezde i trener Igo Ke, uspeo da vrati selekciju u A diviziju. Kad kada je to mnogo teže, i verujte, neke ekipe nisu mogle da vrate dugo zato što se jednostavno odziv igrača se promeni i prosto ne možete dovesti dovoljno dobri da biste iznenadili nekoga, a te B selekcije, eto taj Island koji se godinama borio da uđe A i B, i evo ga sada, pobedio je Sloveniju u toj prvoj utakmici. Tako da biće interesantno da vidimo kakav će raspored biti, gde ima tu nekih, ko su favoriti. Na početku je jako teško govoriti o tome, ali naravno neke zemlje uvek gađaju visok plasman. Mi treba budemo među njima i treba budemo zemlja koja treba da ostavi 100 bodova rezultat. Ja želim puno sreće tim momcima, ako nešto od ovoga dopre do njih, zato što nije, i oni su pod nekim, na neki način pod pritiskom, i očekuje se, i znam kako to izgleda kada su van svojih klubova, kada neki od njih nisu imali ta iskustva, kada treba se dokažu nekom novom treneru. Ali ako treba verovati, ako je nešto dobro, to je da je Čanak tu sa velikim iskustvom, i verujem da će se snaći u svemu tome, da će Srbija napraviti dobar plasman, da možemo da uživamo u tome preko leta, uvertiru za svetsko prvenstvo, i da ne da promenimo nešto, neće taj rezultat promeniti mnogo toga u srpskoj košarci, ali čisto neko zadovoljstvo, jer večita priča u Savezu je bila da li pravimo rezultat, da li želimo medalje ili želimo da stvaramo igrače. I evo desi se upravo nešto što Francusku, na primjer, nikad nije opterećivalo, a to je koji su na tim prvenstvima, i onda vidimo da ipak imaju možda i najveći broj NBA igrača u posljednjih 10 godina. Nekako mi deluje da oni gravitiraju ka tome, i u krajnjem slučaju pojedini njihovi klubovi se bave isključivo tim. Vezano za to, i posljednja vest, u stvari ne vest, nego informacija koju već znate, vidjet ćemo kako će Vembanjama da se prilagodi. Nadam se da sam dobro izgovorio, znate da sam užasan sa imenima. Nije ovo dobro izgledalo za prvog pika, ali prva utakmica, ne treba sad nešto tu mnogo pričati. U svakom slučaju, da vidimo da li njegovo telo, onako kako je, može da se prilagodi zahtjevima NBA lige, i to ćemo vidjeti vrlo brzo, ili će biti potreban period adaptacije, čime onda položaj prvog pika ne ide na ruku. Bolje da je taj period adaptacije kada si 25. pa je onda logično da se adaptiraš, ovako te svi gledaju i očekuju od tebe nešto što možda ne možeš da izvedeš. Želim sreće i njemu, nije lako da se pojavi tamo, koliko god želja bilo. I ajde da pratimo svi zajedno vesti. Ništa novo iz Partizana i Zvezde, što ne znači da do kraja dana neće biti. Pozdrav svima i vidimo se sutra.